Nekoliko reči smo hteli da kažemo ispred kluba samostalnih poslanika i poslanika građanske platforme koji čine ovaj klub i o sadašnjoj sednici parlamenta koja je u toku, a i uopšte u stanju u srpskom parlamentu, odnosno da ponovimo neke ocene. Prvo, i dalje, mi prisustvujemo nastavku eutanazije parlamenta, ne samo ponovnim podnošenjem na stotine amandmana od strane predstavnika vladajuće partije, pre svega Srpske napredne stranke, već i raspravu o svemu i svačemu, osim onome što je na dnevnom redu. Kao i protivzakonitim ponašanjem Skupštine. Naime, Skupština je prekršila zakon, ponovo zakon, ovoga puta prilikom izbora novog člana Agencije za borbu protiv korupcije, koje je trebalo zajednički da predlože Zaštitnik građana i Poverenik za informacije od javnog značaja. Kao što znate, izabran je predlog, odnosno onaj član koji je predložio Zaštitnik građana. Sličan slučaj smo imali i pre nekoliko meseci, kada je na nezakonit način su izabrani članovi Nacionalnog saveta za kulturu. Mi smo tom prilikom i ugostili predstavnike reprezentativnih udruženja iz oblasti kulture koji su iznali svoje primedbe na ove izbore. Pošto su zakoni koji su na dnevnom redu između ostalog i u vezi sa proklamovanim strateškim prioritetom vlade o pristupanju Evropskoj uniji, iako se oni formalno usvajaju zbog ispunjavanja ovog cilja, čini se da se evropske integracije sve više prebacuju na sporedni kolosek i plašim se da će doživeti i sudbinu ovog poslednjeg voza koji je otišao za Bari i željezničke stanice u Beogradu. Ono što je veoma bitno, što nismo čuli od ministra Ružića prilikom ove rasprave, jeste kada će da budu ispunjene obaveze prema Evropskoj uniji u okviru strateškog dijaloga o reformi javne uprave. Kada će prestati derogiranje lokalne samouprave od strane SNS-a, o čemu svedoči i činjenica da je Kongres lokalnih i regionalnih vlasti Saveta Evrope raspravljati krajem ovog meseca? Kada će doći do profesionalizacije i depolitizacije državne uprave? Da li će biti izbačene predviđene negativne izmene zakona o slobodnom pristupu informacijama od javnog značenja, značaja kojim bi postojala mogućnost izuzeća državnih preduzeća od ovog zakona? Kao i kada će biti usklađeni zakoni za koje je još jednom u nizu probijen rok? Naime, 1. jun je bio rok, odnosno obaveza koja je preuzeta prema Evropskoj uniji, koji je probijen za usvajanje određenog broja zakona, a pre svega bi trebalo se usklade zakon sa zakonom u upravnom postupku. Moja koleginica Sonja Pavlović je sada da više detalja i o ovoj sednici i o zakonima koji su na dnevnom redu. Hvala. Jel ovo treba malo niže? Evo, može. Dobar dan. Ja želim pre svega da se zahvalim što ste došli na ovu našu konferenciju za medije svim predstavnicima medija. I želim da kažem sledeće. Da Skupština krši zakon, to vidimo na mnogo primera. Recimo, mi radimo već dugo bez sekretara Narodne, generalnog sekretara, sa zamenicima koje nije imenovao ovaj skupštinski saziv, već su preuzeti iz prethodnog, što ne može da bude ispravno, jer zamenike treba da imenuje ovaj skupštinski saziv i taj nedostatak generalnog sekretara se u Skupštini i osjeća. Kada ćemo ga imati? Kao poslaničko pitanje smo to postavili. Kažu da će biti izabran, kad će biti izabran, vidjet ćemo. Ono što se dešava trenutno u Skupštini i zbog čega javnost ne treba da bude obaveštena, mi sasvim dobro vidimo u ovom zakonu o državnoj upravi, koji se pre svega odnosi, koji je na dnevnom redu ovog zasedanja, koji bi pre svega trebao da reguliše učešće javnosti u aktivno učešće javnosti u izradi zakona i podzakonskih akata. Taj zakon je bio na raspravi pre godinu dana zajedno sa zakonom o planskom sistemu Republike Srbije i jedino ima i smisao ako zajedno budu u raspravi ovde i jedino ima smisao ako i predlog izmene poslovnika rada vlade bude na toj raspravi. Jer mi ne možemo da zaključimo koji su vidovi učešća javnosti, znači zainteresovane javnosti u izradi zakona,
dok ne vidimo kako je to regulisano poslovnikom o radu vlade. Međutim, vladi ne odgovara da javnost očigledno bude uključena u što većem broju u izradu zakona i podzakonskih akata, te je i ovaj zakon koji bi predstavljao, trebalo da predstavlja usaglašavanje sa evropskim zakonodavstvom, odrađen na srpski način, odnosno označen je kao i svi takvi zakoni, tako da odgovara vlastima, a ne da odgovara javnosti. Zbog toga i javnost već trpi, trpi zato što ne možemo i ni da raspravljamo o zakonima koji su na dnevnom redu, te tako mi očekujemo da će se rekonstrukcija vlade dešavati nekako uzgred. Šta to znači uzgred? Evo, uzgred smo izabrali guvernera Narodne banke, negde zatrpanog između tačka dnevnog reda koja je bila u svim zatrpana u druge zakone. Verovatno ćemo tako izabrati i ministre koji će se menjati u vladi kao neku tačku dnevnog reda o kojoj nećemo uspeti ni da raspravljamo. To je nedopustivo za jednu zemlju koja sebe naziva demokratskom, jer ovde demokratije očigledno nema, vlast je autokratska i u skladu sa tim se i ponaša. Hvala puno.